Veoma često smo vi i ja razgovarali, evo još malo će grožđe, šta uradili smo sa Sarlakom. Onaj put koji treba da poveže onaj deo gore sa ulicom. Mi smo izlazili i mi smo razgovarali već kolegama iz direkcije i u nekim razgovorima u planu ta deonica, ja sad ne mogu da kažem tačno koliko, 200-300 metara, to je baš onaj uzak put. I ta deonica bi se spojila sa onim putem koji su uradili koridori i koji su stvarno... I naseljem Sarlak ovde. I naseljem Sarlak. Znači, to je ja to sad će usko grlo, malo, usko grlo je ljudi stvarno sad idu, vi ste i vi videli preko one livade koje je privatna imovina i stvarno... Da. Ali ja se nadam da u dogledno vreme ćemo za ovu sezonu to da uradimo. Obzirom da, kažem, nije velika deonica, a opet znači. Da. Jer mi imamo i zahteve, i ljudi koji su vlasnici parcela, ne samo vinograda, već i vikendica, znate da na tom potezu ima dosta naših sugrađana koji imaju i manje.